Jasmin, Šehović, Šeks, bavim se tetoviranjem ili ti tattoo artom. Kako sam počeo karijeru? Pa počeo sam tako što su mi donijeli nekad neku improvizovanu, pravljenu mašinicu i pitali me da li bi uradio nekome nešto što će mu ostati za čitav život. Iako ja tad nisam imao ono nikakvog iskustva s tim, ali sam crto, ono, to mi je bilo. I onda sam prvog tog dječaka, onako, nekako laički, na njegovu odgovornost istetovirao i to ispalo, na moje iznenađenje, jako dobro. I tako sam počeo, odmah sam se zaljubio u to i tu sam krenuo i više nikad nisam stao. Najveći izazov i najveći, ali pa, znaš kako, u ovom poslu to ti je ono svakodnevnica. Izazov i odricanje ti je svakodnevnica, izazov ti je svaka tetovaža. Isključivo iz razloga što nijedna koža nije ista, nijedan čovjek nije isti, motivi uopšte i ne igraju neku veliku ulogu što se tiče izazova, ali sama ta struktura i sam taj proces tetoviranja je jako ono izazovan jer zahtijeva baš full koncentraciju i ima jako puno pripreme prije samog čina tetoviranja. Znači kad se dođe do tog dijela, to je već, hajmo reći, 60% obavljenog posla. A odricanja su ono da se baš moraš konstantno posvetiti tome i konstantno to raditi, jer koji svaka disciplina, ono, ako ne treniraš, ako ne radiš, gubiš osjećaj. Najveći uspjeh u karijeri, nemam pojma, tetovirao đavo, šali se, onaj, nemam pojma, mislim da još nisam napravio najveći uspjeh u karijeri. Mislim da još idem ka tome. Pa ja sam ti u ovom našem poslu se to zove allrounder. Znači sve volim da radim, sve mogu da radim. Nisam se nikad ono profilirao striktno za jedan stil. Prvo što mislim da bi meni kao meni bilo dosadno raditi samo jedan stil. Drugo što mislim da ovdje, barem kod nas u ovim prostorima, nemaš baš ono neku mogućnost, ti nemaš toliko tržišta da bi se ti fokusirao samo na jedan stil. Znaš, ono, to su ono otprilike stvari koje se rade jako rijetko. Mislim, imaš neke tetovaže koje su, ajmo reći, učestale, koje su konstantne, a sad baš ono da izvojiš jedan stil i samo da to radiš, mislim da to kod nas ne bi baš moglo da se izvede. Morao bi vjerovatno raditi još nešto pa do toga. Najdraža tema. Japan, prije svega. Volim black and grey realizam i volim new school, to su mi ono baš interesantne stvari za rad. Prva tetovaža koju sam radio nas, ova zvijezda ovdje, ovaj tribal. Kad sam imao 13 godina, našli su me mama i tata u stanu kako se sam tetoviram. Najčešće ispravke su, pa većinom su to tetovaže koje su ljudi radili tako isto koji ja sa 14-15 godina, neke ono tribale, imena. To je moj dan danas, ljude odbijam da rade to, odsim ako nije neko baš blizak. Naj to vratim. Ali najčešće su te neke ono stvari koje su ljudi radili. Kad si bio mlad, znaš, no, pa uradiš tetovažu, čisto da imaš tetovažu, pa onda 35 godina skontaš da to i nije baš bila dobra odluka. Najčudniji zahtjev. A vidiš, to ti je dobro pitanje. Nemam pojma, sve i svašta sam radio. Jedan prijatelj je došao i tražio da mu ovdje napravim crnu kocku i pored crne kocke da piše bivša. To mi je bilo, eto ono. Pa znaš kako, ako hoćeš da radiš nešto baš malo kvalitetnije i ozbiljnije, ono, ne gleda se na vrijeme. I znam, ono, neke ljude sam znao po 2-3 godine tetovirat, ono, u sklopu jednog projekta. Ima ja momak iz Sarajeva koji mi je jako ostalo interesantan, jer kad je došao prvi put u studio, rekao je kao ono, ja ne bi nikad radio tetovaže, ja kao ako se nekad bodem, ja ću se savišarati. Ja on rekao, daj, to svi govori, to ne mogu. I onda je uradio ovdje ime
i neku ružu i za godinu i možda 6-7 mjeseci mislim da mu je ovaj dio noge ostao još slobodan. Znači sve, šake, prste, vrat, glavu, sve. To mi je najduži projekat koji sam radio, ono. Pa znaš kako, moraš, jer ti je, pogotovo ako radiš nešto sa bojama, kolor je jako, jako zahtjevan, moraš 4-5 stvari unaprijed da znaš i onda ti je jako bitno da imaš dobru pripremu prije termina, da znaš na motivu 4-5 poteza unaprijed šta ćeš morat uraditi, onda moraš baš nekako da budeš taj dan ono top, ne smiješ nigdje. Ne znam kako, vojnički se moraš ponašati taj dan. Nije ni jedna. Sve su mi ono isti. Da, nemam sad ništa da ono, da ti kažem da sam nešto... Mislim da kad sam uradio prvi portret na jednom momku, mislim da mi je to ono bilo nešto najstrašnije do tog momenta, jer je to bio prvi moment da sam se stvarno i ja upustio u to i ono, nisam nikad imao iskustvo s portretom na koži. To mi je bilo najstresnija tatovaža. Ispala je super na kraju, što je najbolje. Ja nisam imao tu sreću da imam mentora, jer tad kad smo mi krenuli tetovirati, je to bilo kod nas i tabu, a i nisi baš mogao doći do nekih kvalitetnih informacija, ni opreme, uopće nije postojao YouTube. Tako da sam sve maltene sam morao učiti. A danas pa imam par prijatelja koji rade sa mnom, ono kojima sam uvijek otvoren za pomaganje i ono ne bježim od toga da ako dođe neko ko je baš zainteresovan za ovaj posao. Bilo je nekih ono pitanja, znaš, kao da li bi mi pokazao, da naravno ono sve što znam ću dati besplatno, ali onaj nisam još vidio nekoga da bi fakat volio grist to, jer ovo je posao koji ne možeš ono shvatiti kao hobi. Znaš, to ako želiš rad, moraš sve odbaciti drugu u životu i samo se posvijeti tome, tako da ako neko ima da bi stvarno ono tako želio da tome pristupi, otvoren sam za sve. Pa imam par prijatelja onaj, s kojim sam započeo nešto da radim, jedan iz Splita, jedan iz Banja Luke i moj kolega Ervin, on isključivo radi na meni ovako u kasnim satima kad se vraćamo sa nekih produhovljenih razgovora i seansi, onda odemo i onda me on tetovira. Mam, vrate, kad smo se vraćali iz kafane, nas trojica u 3 ujutru i ostalo su nam neke stvari u studiju. Dobro. I onaj, ušli smo u studio i onda je rekao, mogu smo se tetovirat, neki matching tattoo s nas trojica. I onda smo rekli, šta bi da tetoviraš, on je rekao i onda smo sva trojica istetovirali. To je bilo ovako interesantno za probuditi se ujutru.